Od građanskih protesta u Srbiji koji su krenuli iz Niša prošlo je 20 godina. O tome kako je sve to izgledalo iz ugla jednog studenta i koliko su se stvari od tada promenile, razgovaramo sa jednim od predvodnika studentskih protesta u Nišu, gospodinom Jugoslavom Jokovićem. Dobrodošli u 15 minuta. Hvala. Kako sada posle 20 godina gledate na sve te događaje koji su se desili krajem 96. početkom 97. godine? Pa posle 20 godina na te događaje, onako sa jedne istorijske distance, gledam u neke dve ravni. U onoj prvoj, da je nazovem društveno-političkoj, gledam otprilike kao na početak te poslednje faze vladavine Slobodana Miloševića, koja je, da vas podsjetim, te, tih 96, te 96. godine, po moje skromne proceni, doživjela prekretnicu, jer je upravo iz jedne rekao bih, konsolidacije vlasti koju je Milošević tada napravio u prethodnoj godini, zahvaljujući Dejtovskom sporazumu i prosto ovaj, političkim prilikama koje su tada vladale, možda je premali okvir ova emisija da, da analiziramo činjenicu da je na tim izborima 96. godine na saveznim izborima ujedinjena opozicija u koaliciju zajedno dobila oko pola miliona iz, glasova manje nego tri godine ranije partije koje su је činile na republičkim izborima. Znači, prosto je e, u tom periodu Milošević, zahvaljujući e, i Dejtonskom sporazumu i jednom potpuno otvorenom у u svojoj e, nacionalnoj politici koja je bila prisutna s početkom 90-ih, uspeo da stabilizuje svoju vlast i prosto kako to obično u životu biva e, kad su i on i neki njegovi hteli baš svaki delić vlasti, uključujući i svako mesto u Srbiji, U stvari je to bio povod da započne poslednja faza njegove vladavine. Ali što se protesta tiče, da li su oni doprinuli, baš tim protestima jesu li doprinuli? Upravo to. Oni su oni su, u stvari otvorili taj proces. Oni su u stvari otvorili taj proces koji se završio 5. oktobra 2000. godine. Otvorili su u stvari jedan prostor za uh, jedan politički i društveni uh, angažman jedne generacije. I to je generacija, bit ću malo neskroman, koju ja pripadam, generacija onih koji su rođeni 72. 3. 4. 5. koja je na neki način se pojavila u tom studenskom protestu i kasnije, naravno nisu to uvijek bili isti ljudi, ali to ta generacija i kasnije, rekao bih, kroz uh, aktivnosti otpora upravo doprinela da se desi ono što se desilo 5. oktobra. Tako da, kažem sa ove distance, u najkraćem taj protest e, vidim kao početak jednog procesa koji je trajao malo, malo više nego što su sami protesti trajali. E, izbori e, i savezni i lokalni su održani baš na danas, današnji dan 17. novembra. E, niški mediji su prvu informaciju prenili e, da su socijalisti pali u Nišu. Međutim, kasnije se pojavila druga informacija. Podsjetimo kako je to izgledalo. Pa u tom periodu e, situacija sa medijima je bila zaista takva da su e, u uslovima kada, za razliku od neke današnje situacije gde imamo internet i društvene mreže, u to vreme smo zaista bili oslonjeni isključivo na elektronske i na štampane medije. I prosto e, neke vesti sa lokalnih stanica. Ja koliko se sećam da je upravo e, jedna radio, radio stanica u Nišu objavila te neke prve informacije da na pojedinim mestima ovaj, e, u prvom krugu e, su se desili rezultati koji nisu povoljni po socijalističku partiju koja je opet da ponovim na saveznim izborima bila zaista ubedljiva. E, to je negde bio onako e, signal da u jednom gradu koji je do tada važio kao rekao bih bastion tog tog režima u liku svog uh, tada gradonačelnika poznatog po tome da se ovde, da je ovde situacija onako čvrsto čvrsto ovaj u rukama socijalista i te neke prve informacije su bile da to baš i nije tako što je ljudima ukazivalo da postoji mogućnost da da ovaj eh, Niš pređe u ruke opozicije. I kada se kasnije e, dešavalo da praktično je, koliko se srećam, u naredna dva dana nismo imali nikakve informacije, da se čekalo, da se tražio način, onda su počele da se, da se javljaju informacije o tome da su ipak socijalisti pobedili. E, oni koji su bili na glasačkim mestima u svojstvu predstavnika opozicije su delili informacije da s, ti zapisnici koji su zvanično objavljivani nisu u skladu sa onim što su oni imali da se tu radile, da su se tu radile nepravilnosti različite vrste. To je prosto bio u jednoj atmosferi potpuno, rekao bih, e, um, onako sabijenog tog građanskog otpora. A je... Ko... kakva je atmosfera među studentima bila tada? Um, pa opet bih to vratio na ono pitanje generacije. U to vreme su um, studenti bili iz generacije koja je imala tu sreću da malo pokupi od onih vrednosti iz 80-ih godina kada nam je i država i sistem još koliko toliko bila bila uređena moram da da opet dozvolim sebi jednu malu neskromnost da kažem da su neke vrednosti vezane za obrazovanje vezano vezane za ta neka društvena promišljanja bile na malo višem nivou nego što je to nego što je to danas I prosto je, onako mogu da govorim u svoje lično ime i u ime te nekolicine ljudi koji su na, na elektronskom fakultetu prosto onako bez ikakvog e, promišljanja, onako na jednom vrednostnom nivou reagovali na tu situaciju u smislu pa nećemo valjda ovo dozvoliti. Nećemo valjda e, u državi u kojoj smo opredeljeni da, da gradimo svoju budućnost dozvoliti da ne pravo ni na slobodan izbor. Moram da vas podsjetim da su to oprilike bile prve godine od uvođenja višestranačkog sistema, tako da je to pitanje demokratije i pitanje slobodnog izbora, rekao bih, bilo, čini mi se, nešto malo važnije nego što je danas. Vi sada radite na elektronskom ne. fakultetu, još uvek ste tamo. Da li možete da uporedite tadašnje studente sa sadašnjim? Pa jako je to nezahvalno da ja radim jer kako kažu ovaj nikome vreme u kojoj u kojem je on bio mlad ne može da bude ovaj Dobro, ali imali tog pitanja e, da li je moguće da se ovo dešava hoćemo li to dozvoliti kod današnjih studenata? Pa ne možemo gledati to kroz kroz istu prizmu. Prosto su i okolnosti drugačije i ljudi su drugačiji. Ja mogu da dam svoj lični sud da mi se sada čini da su generacije nekako više spremne na kompromis da su e, više spremne na neku vrstu e, traženja svog puta kroz etabliranje u, u, u postojeći sistem, nego što je to bilo kod nas. Ali, opet kažem, uzroci, odnosno razlozi za tako nešto su višestruki. Ipak su to već sada generacije koje, rekao bih, nemaju e, i saznanja o nekom vrednostnom sistemu koje smo mi imali oni su prosto predugo, predugo, odnosno sve vreme njihovog života je to jedan sistem u kome su vrednosti razvaljene. To, tu i tu, nažalost, je jedna od redkih stvari koja u kontinuitetu se ovde dešava već decenijama. To je jedan sistem u kome oni gledaju svoje roditelje koji pokušavaju na različite načine da se da prežive, da se u, u, ovakvom jednom društvu snađu i to sigurno ne može da proće bez posledica i po promišljanju tih mladih generacija. A kako sada živi vaša generacija koja je pokrenula proteste te 96. i 97. godine? Aha. To je da li biste ponovo bili istrajni za, ne. za isti cilj da protestujete to više od 100 dana kao što ste tada učinili? Pa, to su već dva pitanja, ali pokušat ću ovako i moram da dodam, iako su oba pitanja kompleksna, pokušat ću da, da ovaj, u najkraćem odgovorim. Kako živi uh, moja generacija? Pa mislim da, da u najvećem broju moja generacija uh, deli sudbinu svih onih koji neku revoluciju iznesu. Možda to delo je malo onako istrošeno kao fraza da svaka revolucija pojede svoju decu. Ali činjenica je da ako sam negde na početku rekao da je to bio neki početak procesa koji je na kraju krajeva doveo i do pada tog režima, za što opet u svu neskromnost moram da, da osnovne zasluge pripišem toj generaciji, činjenica je da ta generacija, što zbog godina u kojima je bila kada su se te promene 2000-ih desile, što zbog nekakvog opet međugeneracijskog odnosa, da ta generacija nije nakon toga doživala svoj ni politički, ni društveni izraz u onoj meri u koje se to očekivalo tokom protesta i tokom svih tih svih tih godina. Tako da mi se čini to, možete vidjeti i i malo kad analizirate e, javne ličnosti da iz te generacije ima e, po meni nedopustivo malo javnih i političkih ličnosti, nedopustivo malo nosilaca nekog političkog i društvenog života i e, to bi možda i bio najbolji odgovor na vaše pitanje e, kako živi naša generacija zajedno sa tim da je dobar deo te generacije E, otišao, otišao van. Otišao je izvan zemlje u potrazi za, za nekim sistemom koji bi mnogo više ličio na ono za što smo se 90-ih borili. Uh -huh. A kako mlade generacije, da li oni odloze? Pa koliko vidim da. Koliko vidim da, ali to je jedno pitanje koje ovaj, možda nadilazi okvir razgovora o studenskom protestu. To je, to je možda trenutno najvažnije pitanje za, za ovu zemlju. Uh -huh. Da li to znači da više niko nije spreman na 100 dana borbe? i više? E, tu ne mogu da vam kažem, ni da, ni ne. Zato što je i 96. godine, zbog svih onih političkih e, okolnosti u oči samog protesta, delovalo da je tako. I, i meni je, i većini mojih, ajde da kažem uslovno rečeno, generacijskih drugova, je izgledalo u tom trenutku da će e, ta vlast trajati još decenijama znači prosto je ali stvari i u životu i u nekom političkom procesu su vrlo česte nepredvidive da li ste kasnije bili aktivista neke političke partije? ne zbog čega? ne pa iz razloga što je upravo uh, politički sistem i uh, skrenuo još dramatičnije u tu partizaciju i svakim svakim korakom sa svakom novom fazom je ta partizacija bila bila ovaj sve jača i jača a takav model bitisanja u političkom sistemu je upravo suprotan onome e, na čemu smo mi gradili taj studenski protest u Kraljevini a to je pravo na slobodi izbora, na slobodi mišljenja. U jednom sistemu sa jakom partizacijom ne postoje e, mišljenja postoje interesi. I mislim da, da je to i razlog zašto ni ja, niti koliko znam, ogroman procenat. Skoro svi nosioci studenskog protesta, bar u Nišu, ovaj, nisu, nisu imali neki značajni politički angažman. A kako sada gledate na a, intelektualnu elitu, na profesore u Nišu i generalno u Srbiji? A, još sada ste za vreme tih studenskih protesta morali da vagate koje je na čijoj strani, koje je gde. Ima li sada tih podela i, i svega toga među njima? Pa u tom periodu a, je studenski protest u dobroj meri i bio ono što o njemu znamo, zahvaljujući toj, profesor, toj podršci nastavnog kadra. Ja ću vas podsjetiti da je nama u, u, u studijenskom vođstvu kao neka vrsta starijeg brata bio asistent Predrag Cvetičanin tada sa, sa filozofskog fakulteta koji je bio i u delegaciji koja je Miloševiću predala zapisnike sa, sa tih lokalnih izbora. Znam vrlo dobro da je neka vrsta političkog dominantnog političkog uverenja na na fakultetu gde sam tada studirao gde danas radim bila upravo takva da da su ovaj eh, u nekom širem političkom smislu bili na onoj drugoj strani u odnosu na režim. Kakva je situacija danas pa kudi kamo drugačija. Kudi kamo drugačija i, i nastavnički kadar na na fakultetima je zahvatila ta ta uh, matrica borbe za interese za sagledavanje nekih svojih pozicija i mislim da vidici u, u okviru kojih na kraju i akademci i nastavnici pa i studenti deluju su mnogo uh, uži odnosno mnogo manje široki da tako, da budem politički korektan u odnosu na one u kojima smo mi tada delovali i razmišljali nekako um, Ako dozvolite da, da, da to negde poredim u, u, u literarnom smislu sa, sa onom pričom koja je ekranizovana, Životinska farma Orvelova, gde je negde u prvom delu romana bila borba z, protiv onog zlog gazde, borba za autonomiju, a u drugom delu romana se desilo nešto između životinja, gde su... Dobro, gde sada vidite okosnicu nekih promena možda na, na bolje u društvu? Mm -hmm. U kom stoju društva, u, u, kojoj sferi? Okosnice za promene uvek moraju da budu u uh, onom uh, najprogresivnijem i najmlađem sloju društva. Znači, uh, tu se negde te dve stvari sustiču kod, kod studenta i odnos, uopšte kod, kod ovaj, A, akademske elite. E, nema e, nikakvih promena, bar koliko se ja skromno razumem u te društvene i istorijske procese, nema nikakvih promena koje ne vodi e, neka elita. I upravo je odgovornost elite za stanje u društvu i za promene najveća. Vrlo često ono što mi zovemo nešto i, i narodnim pokretom i, ne znam, u krajnjoj liniji ako ako to nazovemo, i studenskim pokretom i protestom, to kasnije proprimi neki, neki takav oblik, ali je u osnovi i tu negde na samom početku to pitanje elita. Koliko će te elite da budu spremne, obrazovane i svesne da, da stvari ovaj, vode, toliko, toliko su šanse za te promene, da te promene budu na bolje, veće. E, ja se bojim, a opet moram dotaći ono pitanje koje smo negde provlačili kroz sam ovaj razgovor, da to pitanje te neke e, generacijske strukture, da to pitanje odlaska mladih e, u mnogome otežava da ovo društvo ide napred. Gospodin Joković, hvala vam puno na gostovanje. Hvala vam. Ja sam Vesna Milića, a vi ste gledali 15 minuta.